se ti jebem polet lepote. A ja dobila kus kurac. A to me neće sprečiti da ja zaplivam ovom skupotenom slavnom bazenu. Pa da me niko ne vidi. Kus ti jebem od mora, ja na bazen. Lepo kaže Mile, uči me da plivam, zlati mi časove, ne. Super, osjećam se kao da plutam. Kakva divnina. E, ljubi se crkvi od ljubomore, ovo što. Svake godine sebi mogu da priuštim putovanje. Samo što ću ovo morati da isečem u Photoshopu da ne vidi. Da ne znam da plivam, da me ne zajebam. Čekaj, makno vidim. E, sad moram da izađem. Zbog ženskih problema. Počno kreću. Odilazim već satima, tražim bazen. E, ode, ode. Evo, tu ćemo. Kako je zašto? Ako možeš jednu? Malo da se pomeriš sam. Toliko, dobro, to, tako, ajmo zabaci, bravo. Ajde, zabaci to. Odlično. Ajde, popi se, popi se malo da treba. Ajmo na ovaj lehak, ajmo da, to. Dobro, ajmo na lehak. Sada moraš ovde da me odvane. Dobro. Dobro. A što ne uđeš u bazen da se kupaš? Ne, neću u bazen, ipak ja sam došla da se slikam. Šta i ti pričaš gluposti, ajde sada. E, hoću ovde, ovde se nije. Izvini, devojko, ako možeš da se pomeriš na ležaku dok. Molim? Sad ću. Okay. Ti da ćutiš, pomoći se sležak da opalim tu. Dobro? Aj sad, to, sad. Ti materina. To. Bože! Ako ću mi malo na krivo. Da. To, kod bazena? E, oću kod bazena da nećeš kod pepelica ili... Ne, tu, baš stani. Idi samo malo još nazad. Još samo malo nazad.